Gospodin predsjedniče, prvo da vam čestitam. Da vam čestitam na hrabrosti da organizujete u ovakvom vremenu ovu svečanost, taj prvo. Drugo da vam čestitam što ste predsjednik jednog kluba koji živi 60 godina. I da vam čestitam, vi to ne znate, niste se rodili ni na polovini života, pretpostavljam, ovog kluba. Ja sam imao 6 godina kada je rukomet počeo se igra na Šljaci u parku gimnazije, kada su igrale ekipe ekonomske škole, Zoran Mitrović, Baja, Buski za gimnaziju i tako dalje. To je bilo vreme kada se u 10 išlo na rukomet nedeljom, popodne na radnički, a subotom uveče na košarku. Rukomet je uvek bio interesantan. Živeo je u nekim vremenima bolje, nekada teško, ali evo, vi ste doživjeli da budete predsjednik jednog kluba koji je se borio s nemoštinom, ali ostao dostojanstven. Tako je, jeste. Ja sam jednom prilikom i rekao da su mi emocije dosta pomešane. Da s jedne strane sam veoma zadovoljan i srećan što baš u trenutku mog mandata se dešava ovako veliki jubilej za klub u koji su igrali i moj otac i moj stric i moja tetka, gde je u rukovodstvu bio moj deda, gde sam puni kao i ja. Ja sam igrao, evo sada u ovom trenutku predsednik, to baš za vreme ovog jubileja 60 godina. A s druge strane osjećam veoma pritisak, veoma veliki pritisak, upravo baš zbog toga što sam se naslušao i odrastao uz priče i mog oca i moje familije o velikim podvizima, uspesima naših rukometaša u ono vreme, što i svedoči upravo ona slika od četvrtka kada su bili prisutni veterani iz tog doma kojima smo uručili plakete. Pa eto, nadam se da ću bar jedan deo te atmosfere i te slave koju je nekada rukometni klub uživao, bar jedan deo te atmosfere uspeti da prenesem na ove generacije sadašnje i da klub jednostavno doživi makar deo one slave koju je nekada uživao. Ova proslava, pored ostalog, ima za cilj da bude lekcija ovim mladim igračima, da budu svesni u kako velikom klubu, kakve velike tradicije sada igraju. To je prvo. I drugo, ono što je važno, a što se tiče vas i vašeg rukovodstva, to je ko ne poštuje prošlost, taj ne može da gleda napred. Ja se nadam na osnovama svega ovoga da ćete vratiti slavu ovog rukometa i da ćemo uskoro ponovo imati drugu ligu, ako ne i više. Upravo tako, neka naša parola jeste da bazu zasnivamo na igračima iz Pirota. Na osnovu mlađih kategorija, na osnovu ovih klinaca koji su počeli da treniraju, da jednostavno i delom, ajde, zbog finansijskih sredstava, koje naravno nemamo u toj meri, da kupujemo igrače sa strane, ja ipak smatram da jedan klub može biti dobar u onoj meri koliko ima dobar podmladak. Tako je. I koliko ima dobar rad sa tim mlađim i sa osjećajima. Dakle, cilj postoji, omasoviti klub, a potom jednog dana zašto da ne vratiti onu staru slavu. Upravo tako. Ja sam, evo, i sada, čuli ste, rekao da imam zaista ambicije da do kraja ove godine, to jest ove sezone, da ovu sezonu završimo kao prvi i da uđemo u viši rang takmičenja, to je prva liga, a da, Boga mi, tamo za jedno 5 godina, kada se opet budemo vidjeli na proslavu jubileja 65 godina, budemo superligaši. I još jedan detalj, svaka vam čast što ste okupili veterane, što ste mladima pokazali ko je sve igrao, jeste, nisu svi došli, ali to je takođe jedna lepa poruka. Kako da ne, ljudi koji su bili prisutni mogli su da vide da je to zaista bilo dirljivo i emotivno. Eto, meni se stvarno zaista urezalo to sećanje i verovatno ću pamtiti do kraja života čuvenog Pantu Glavonju, kada smo mu uručivali priznanje, videli smo suze u njegovim očima i celu ekipu kako je prišla. Evo ga Toma Uća, Šerpa, svi su tu. Tako je. Gradonačelnik Vasić je pružio punu podršku, organizovao prijem u čast generacije i generacija. Vi ste uručili čak 60 plaketa, rekao bih, nikoga niste zaboravili i sam prijem je takođe još jedna poruka. Tako je, trudili smo se zaista da nikog ne zaboravimo. Puno je ljudi i institucije koji su pomagali rukometu
ja u ovom trenutku zaista mogu da zahvalim gradonačelniku Vladanu Vasiću, zaista je sa punim razumevanjem pomagao, to jest pomogao i pretpostavljam pomagaće i dalje ovom klubu. Imali smo zaista predivan razgovor sa delegacijom Rukometnog saveza Srbije na prijemu kod gradonačelnika, veoma korisne stvari za naš klub. Nakon toga celokupnu onu manifestaciju oko uručenja plaketa ispoštovalo je celo gradsko rukovodstvo, tako da sam, ja moram samo da kažem, prezadovoljan uopšte, znači, podrškom koju imamo od strane grada Pirota. Na kraju šta da vam poželim? Da vam poželim da u vaše vreme, da vi kao predsednik budete predsednik kluba koji će se vratiti u te više rangove, jer pirotski rukomet po tradiciji to zaslužuje. Čestitam vam i neka je sa srećom. Hvala.